Možemo li sad mi ovako da vas zamolimo, ako možete nešto da obećate nama kao građanima, da nađemo neke kompromise rešenja. Nažalost, takve su vremena da bi trebali nešto da ozvaničimo i da se plasira u javnost, da ne bude eto samo čisto obećanje. Mi kao građani, malo pre sam iznao problem koji je bio, mi kao građani samo tražimo da nam, pošto ste nam izašli u susret da sprečimo ovu dalje seču, da nam nastavite na jesen, znači sadnja ovih drveća, zimzelene ograde, tuja ili ovih jelki, ali da ne budu to mala drveća nego malo veća, dok imamo zaklon od groblja, od vetra, sunca i tako dalje, fizičku ogradu, i da se to uradi do kraja. I ovo ste dali lep predlog za ovo vamo. I da obećate da po zakonu više ne sahranjujete do žice, nego da se ispoštuje zastranska procedura i ovo groblje da se konzervira, kao što je i rečeno bilo i javno, imamo novo groblje. Ako to može da se ispoštuje, ne tražimo ništa više. Sve će se ispoštovati osim tog zadnjeg konzerviranja, onako se nismo dosta razumeli. To je nemoguće. Mi, za ljude koji tu imaju grobna mesta, moramo da se saniranje, znači da njihove... U redu, pokojne, ali da se ispoštuje zakonska procedura od ograde. Tunel, od ograde. Pa ne može kad je grobno mesto, jedno da do ograde, ne može nekom sad uzmeti grobno mesto. Može li ovo kao na autoput da se stavi ova barijera, ona... Na autoput. To je najbolje rešenje. I zim zeleno drve čisto. Ona barijera, to je najbolje rešenje. Zelena. Da se stavi. Na autoput ova vizualna. I to je najbolje rešenje. I najjeftinije rešenje. Umesto staze sad što radite... Ne mogu da vam tek tako obećam, a to košta 5 miliona recimo. Ajde da vidimo. Pa znate kako, direktore, umesto te staze što betonirate, gde ste sad otkopali, samo se stubovi urade na par metara i ona se zašrati. I iza s ove strane se naredi drvored i eto, čovjek je dao pravo rešenje. Nije to neka cena, ne znam koja, ako treba u Kešovo. Ako može. Da, proverim pa se oko toga čujemo, to ne mogu vam ukećati. Ako treba da u Kešovo i mi bi u Kešovo.